Die vergangenen Tage waren sehr heiß, aber jetzt kommt doch eine Abkühlung aus Südeuropa. Šta kažeš? Doći je jedan hladni talas sa severa Europe. Ništa im ne verujem. Tako su rekli i prošle nedelje, pa nije bilo kiše. Poštovani građani, pozivam vas da pogledate našu predstavu koja će uskoro početi na glavnom trgu. Dođite nam obavezno. Predstava? Šta ti je to? Pozorište, to su stari Grci izmislili. Preljube, drame, ubistva. Pa toga ima ovde kod nas svaki dan. Bože, kako je lepa. Vidi se da je glumica. Jeste, prelepa je. Hoćemo da idemo? Da. Ja ću kupiti karte za sve. Daj ti prvo 100 dinara za ove 2 rakije, pa onda kupuj karte. Neko mi je rekao da predstave traju po ceo dan. U antičko doba su trajale predstave po 5 dana. Nadam se da neće toliko. Sutra ujutro moram kod krojača. Ajmo, polazimo. Dragi građani, molim za malo pažnje. Večeras u vašem gradu vidjet ćete da li će čedna i nesrećna Amalija odbraniti svoje devičanstvo i čast. Ili će grubi Franc koji je prevario oca i oklevetao brata uspeti u svojoj bludnoj nameri. Sve ćete saznati večeras ako dođete na premijeru tragedije Razbojnici od slavnog Fridriha Schillera koji će vam prikazati Putujuće pozorište Šopalović. Zbog policijskog časa predstava počinje nešto ranije nego uobičajeno. Večeras u 6 vidjet ćete neviđeni i nezaboravni pozorišni spektakl. Baš ste mi našli vreme za pozorište. Nije vas stid. Svaki dan hapšenja, racije, streljanja, a oni se ovdje igraju pozorišta. Tako je! Zar zato što je rat treba da se odreknemo i umetnosti? Nikad! Da jaja nisu po 10.000 komad, sad bi vas gađala. Ne miri se. Vi to nama pretite? Nego šta nego pretimo, samo se usuditi da glumite. Ko si bre ti da mi zabranjuješ? Čekajte ljudi, čekajte, pa i mi od nečega valjda treba da živimo. Ako ćete da živite, kopajte grobove, bar tog posla danas ima na pretek. Ne, nećeš me ti učiti šta da radim. Sita sam više i slepaca i primitivaca. Nemoj da ti ja pokažem ko je slepac. Puh, puh. Glumite na nekom drugom mesto, ne ovdje. Dakle, svi se dole! Sramota! Gospodo, mi smo umetnici. Za jednog Nemca streljaju 100 Srba. Šta je ovo pozorište? Pa ja ne znam, izgleda neka budalaština. Vidiš što oči daj tuku? Idem ja da vidim šta je. Pa čekaj, nisam završio. Mi samo radimo svoj posao, kao i vi. Pol se Srbija od crno zavila, one glume. Sramota. Tako je, bre! Tišina! Alo! Kako je ovo nered? Mi smo putujuće pozorište Šopalović. Ja sam Vasilije Šopalović, vođa ove glumačke trupe. Bilo je krajnje vreme da nas neko uzme u zaštitu. Pokažite mi vaš isprave. Ali, gospodine, molim vas, pa mi smo glumci. Odloži oružje. Ali, gospodine, to nije oružje, to je rekvizita. Ja sam rekao se odloži oružje. Baci, vidiš da ova budala misli ozbiljno. Tako je! Tišina! A vi polazite. Kuda nas vodite? U stanicu da rešimo stvar. Vasilije, za ime Boga preduzmi nešto. Gospodine podnaredniče, ja mislim da se sve ovo može objasniti. Mislim da je u pitanju... Aha, Stefane, ti to što ti se muti po glavi nazivaš mišljenje. Ti veruješ da je to tvoju glavu, neko mišljenje. Znaš ti uopšte šta znači misliti, Stefane? Misli Aristotel, misli su Platon i Dekart, Stefane, a ne ti. Tišina! Ti meni reći se zoveš Vasilije. Vasilije, gospodine podnaredniče, Vasilije Šopalović. Kako Vasilije kad on zove Stefan? Niste vi to razumeli dobro. Dosta sam ja razumio. Nemate isprave. Nosite oružje. Nosite lažna imena. Svi u stanicu. Tako je!
Tišina! Dosta je bilo pozorišta za nas. Razlaz! Dobro je ovo pozorište. Šteta su nama još. Kako kad su apsit glumce. Ajde te završim.